To je ljutenica. Ili kako se to drugačije zove? Penđur. To je penđur, ovo je pečena paprika ajvar. Odlično. Ovo je cepkan ajvar. To davno nisam videla. To je cepkan ajvar. Ali ga pravite samo od tih malo manje zrelih paprika ili od crvenih? Od crvenih. Samo nije bila baš crvena paprika, malo zelena bila. Lep je i tako? Da. Ovo su mi krastavice. Sestra mi je stavljala krastavice. A vi zajedno pravite zivnicu? Da. Krastavice. Ovo su pečene džinke sa šengarepom. I belom lukom i konzervans. I zejti. Odlično. A ovo su obične džinke u teglu. Evo ovu teglu veliku. Tu ima krafiol, krastavice, zelen paradajz, šengarepa i paprika. Ovo je med, ovo je sve slatko smokve i ovo je od jagode. Šta to pravite, domaćice? Ajvar. Ljut ili sladak? Sa slatkom papriku, ali srednje. Koji kako voli. Neko možda voli više papriku ljutu, on stavi. Ko ne može da je mnogo ljuto, on stavi manje. I koliko ajvara napravite za sezonu? Pa Boga mi dosta. Koliko nas je u porodicu, prilično se pravi. Mi volimo ajvar, ali najviše leskovački ajvar. Evo ja sam došla iz Bora, tu imam sestru i dođemo uvek. I tu svake godine pravimo ajvar. Pravimo ili stvarno dobar je ajvar. I sve zavisi ajvar od papriku. Kakva je paprika? Dobra paprika, dobar ajvar. Loša paprika, normalno da ne može da bude ni manji začin. Kažite mi, neko voli ajvar da pravi baš od one paprike koja je namenjena za ajvar, a neko pa kaže da je ukusniji od paprike one za nizanje. A ne. A nije. Ova je ukusniji. Ukusnije ovaj koja je prava paprika, ona koja je za ajvara. A ono što je za nizanje, to je se suši preko zime, imaju vole da pune papriku, vole ljutu da si prave papriku, da kucaju, na primjer, da melju ajvar. Ne ajvar, nego papriku. Koji tako voli? Pa da, baš tako. Koji kako voli? I koliko vam ispadne od, recimo, 10 kg paprike, koliko ispadne ajvara? Sve od papriku. Kako je Meni paprika? od 10 kila, 20 kila izašlo Sve zavisi kvalitet paprika. 10 tegle od 20 kila paprika. Cepkan. A kako pravite taj cepkani? Pa pečemo ga, pa ga ljuštimo, pa ga posle cepkam i stavljamo u džakovi za krompir, što je od cedice, i posle ga prepržim, ali on se ne prži mnogo. I stavim tu beo luka, stavim i konzervan, samo jednu kesu od 5 grama. I stavim šećer, so i vinsko sirće, jedan zatvarač, zavisi koliko je količina paprika. I to je cepkana. To je recept za cepkani ajvar. Šta sve treba u ajvar da se stavi, da ne bi se pokvario, da bude ukusan. Ali kažem, ko voli ajvar ljut, on će stavi više papriku. Ko voli manje, on će stavi manje. Ja stavim so, stavi šećer malo, zavisi koja je količina, pa onda malo sirće i to je to. Je li tako, Nadica? Da. Tako. A tegle kako pripremate? Tegle operem, stavim da se ocede i stavim u ovo
i stavim ga u relnu da se sterilišu. Vruć ajvar i vruće tegle punim, odmah zatvaram i umotujem u ćebe i poklopim sa vanglu i kad sutra dan kad se oladi ja gi tad stavim. Može, ovo mene ostane ajvar kada ostane po 2-3 godine, uopšte se ne kvari. Nema da se kvari uopšte. Jel sad slučajno pravite zajedno zimnicu ili... Stalno mi se skupimo, uvek pravimo zimnicu, kupimo papriku tu, imamo papriku, kupimo, stalno spremamo. Svaki godin ja dođem iz Bora, ja živim tamo prema Zlotu, da imam tamo porodicu, ali tu sam rođena, ovaj kraj, Kosančić, i tu dolazim, sestru imam. I uvijek dođemo da se spremamo tako zimi. Znači vas dve ste sestre, a između vas je prijateljica. Prijateljica iz Bora mi je prijateljica, dolazi ona s nama, eto tako. Ja sam prijateljica s njom i onda dovela sam i ona da vidi gdje ja živim, kako mi spremamo ajvar, kako smo mi domaćini. Jer je leskovački ajvar mnogo je dobar. Ja sam iz Drgotine, a u Boru živim. I koliko godina vi ovako dolazite? Pa dugo. Svake godine. Svake godine. Ali ja imam 74 godine. A ja 74 godine imam. Ja 82. A vi? 65. Znači domaćica najmlađa. Ona je najmlađa, ja sam najstarija. Ja sam. Dobro, ti si stara, a ja sestra, kao sestra, ja sam najstarija sestra. Jel imate još sestara i braće? Imamo. Imam još ovu sestricu, imam još dve u Boru, ne jednu u Boru, a jednu tamo kod Kragujevac tamo, Topola. Imam sestru rođenu, isto tamo. Kad su porodice male, kako je bilo odrastati u brojnoj porodici? To više nema. Lepo odrastu kad se ljudi slažu. Mnogo lepo, mi smo dosta sestre, dosta braća, ali mi se i dan danas poštujemo. A jeste li vi najmlađa sestra u porodici bili? Ona je najmlađa. Jesu vas čuvali? Čuvali me, ja sam najmanje radila, oni su svi radili i ja sedim kući. Ona je bila mala pa je spremala ručak, mi smo išli na njivu da kopamo, pa znaš, na selo se radi, nema tu šta. Radila sam u ambulantu, spremačica, sad sam u penziju. Ja sam radila u Brestovačku banju, dugo, istekla sam penziju, radila sam i u Lebane, kad je tu bile fabrike i onda sam posle tamo se udala u Boru, u porodicu. Pa dobro, ja u Boru, ali živim u Zlotu. Porodicu imam i Zlotu, imam 3 sina, jedan je u Italiju, a 2 su mi u Boru, u Zlotu. Može, vratit će se on ovde. Ovde kod ove moje sestre se moj sin vraća i on će tu da živi, ali tamo je dugo i sad se vratit će se kad se bude došao, završi tamo u penziji, on se vraća za Srbiju. On je tu odrastao i on je posle otišao u Italiju, tamo je radio, oženio se, ima sina, ima ženu i kad se budu oni završili, oni se vraćaju se u Srbiju. Moj sin tu strašno voli, tu je odrastao, išao u školu i tako. Šta ga to dovodi nazad? Dovodi ga skoro kraj. Voli se da živi, voli da živi, on bi tu i bio, da kad bi imao on posao, ne bi ni išao tamo. Ali posao ga je odveo tamo i Bože zdravlje, on se vraća. Samo jedva čeka i dolazi, svake godine oni dolaze. Evo sad nije mogu da dođe zbog što kažu, da, teško prolazi, neće tamo i on tamo radi, žena mu radi, on radi, sin mu je veliki do školu. Da vidimo stručnjaka kako radi. Evo kako okreće teglu. Da. Ne mora sve. To ne moram sve. Po jednu bre! Nika. Ja si zbunila. A to je levak zajvar. Da, evo.
Viđala sam na pijaci, ali nisam ga ovako. Ja sam dobila to na poklon. Je li praktično? Mnogo. Mnogo prati. Da, lepo gi redi. I gore gi puni malo više. Dobro. Još. Ne, sa kašiku neka stavlja, ne vidi od ovo. Kao ne. Vidiš, gdje? Ovdje. Tu. Vidi ne puniš do kraja. Do kraja. Vruće pa ne može. Roda se dosta. Probajte, sada da vidite kakav je ajvar. A vidiš kako neće da pada Kad tu kuva kad ono. se ukuva. Moraš s kašiku da ga... Jel ti se sviđa? Ukus nezaboravan. Da. Jeste.